Dragi moji, evo nas u novoj rundi našeg horoskopskih znakova i onih što nas očekuje od 22. maja do 28. maja. Naravno, krećemo sa prvim horoskopskim znakom Ovan. Dragi moji ovnovi, jedna divna nedelja je pred vama, naročito što je Jupiter u vašem znaku, pa će doneti izobilje dobrih stvari i pozitivnih stvari. Većina stvari koje su za vas bili tajni, bilo da je to kroz posao ili na polju ljubavi, vreme je da postanu javne. Tako da ja očekujem baš ove nedelje da se mnoge stvari otkriju, dragi moji ovnovi. Bik. Divan period i za bikove, mogu slobodno da kažem, naredna nedelja vrlo dobra i pozitivna po pitanju posla. Otvaraju se neke nove mogućnosti za posao. Nemojte ih baciti u vodu, već budite malo strpljivi i dajte šansu nekim novim poslovnim partnerima. Kada je ljubav u pitanju, napokon ćete biti i na emotivnom polju srećni. Blizanac. Nedelja pred vama je malo turbulentna. Vreme je da sagledate neke stvari i da vidite zapravo gde ste grešili, da li je ta greška bila zbog vas ili zbog nekoga sa kim vi već sarađujete. Kada je ljubav u pitanju, ovo je vreme flerta. Zašto da ne? Malo se opustite i flertujte narednih 7 dana. Rak. Dragi moji rakovi, jedan, da kažemo, period je iza vas dosta onako turbulentan. Ova nedelja će biti period stabilizacije, kako poslovne, tako i emotivne. Otvaraju se mogućnosti saradnje sa ljudima iz inostranstva. Obratiti pažnju na sve saradnike koji mogu biti iz EU, da kažemo država, kao i iz Italije. Po pitanju ljubavi, jedna stabilizacija narednih 7 dana. Lav. Dragi moji lavovi, od nekog 23. maja obratiti pažnju na stvari koje se dešavaju kroz posao. Otvorite četvoro oči, jer upravo da ne bi bilo neke greške i da negde ne biste napravili vi sami grešku. Kada je ljubav u pitanju, napokon je vreme da saberete utiske i da vidite gde ćete dalje. Ukoliko ste sami ili nemate, naravno, vezu, ovo je period da dobro razmislite da li je to vama i potrebno sad u ovom trenutku. Device. Dragi moje device, nije baš tako sjajan period, moram da vas razočaram, u narednih 7 dana. Poslovne mogućnosti koje ste imali možda proteklih nedelja, ovo je sada period da malo stanete, da malo sačekate. Nemojte žuriti za potpisivanjem nekih ugovora koje mogu da vam se ponude u narednih 7 dana. Sačekajte, nije nedelja baš tako sjajna po pitanju vas. Kada je ljubav u pitanju, otvaraju se neke nove šanse, neke nove mogućnosti. Ukoliko ste sami, veza na pomolu, a ukoliko ste već u vezi, jedna obična standardna priča za dvoje zaljubljenih. Vaga. Dragi moje vage, ovo je period kada ćete mnogo razmišljati o nekim stvarima iz prošlosti. Da li ste vi zapravo doneli neku važnu odluku? Da li ta odluka bila dobra po vas i naravno šta dalje? Kada je posao u pitanju, ne bih savjetovala nikakve promjene tu gde ste, ostanite, a ukoliko tražite neki posao, računajte od 25. maja, zapravo od polovine sedmice. Kada je ljubav u pitanju, mislim da ćete dosta da sabirate utiske, da razmislite da li vama neke stvari u životu trebaju ili ne, ali ono što je jako važno, ovo je nedelja kada možete sebi da se posvetite, pogotovo žene kada su u pitanju, da se ulepšavaju, doteruju, menjaju boju kose i tome slično. Škorpija. Dragi moje škorpije, period pred vama je period kada ćete sumirati utiske. Ne samo o poslovnim partnerima, ne samo o ljubavnim partnerima, već zapravo i o svojoj porodici. Neke nejasnoće koje su vezane za vašu porodicu, vreme je da ih rešite. I to će biti pozitivno po vas, nemojte uopšte da razmišljate negativno. Kada je ljubav u pitanju, željni ste ljubavi, željni ste pažnje i željni ste, naravno, jedne stabilne veze.
ovo je vreme kada ćete se vi negde spremiti za period koji dolazi za vas. Strelac. Dragi moji strelčevi, vi kao neko ko voli da putuje, neko ko je pustao, mogu slobodno tako da kažem, kada su putovanja u pitanju, ovo je jedan dobar period da neke stvari i promenite. Obratite pažnju na sve ono što vam se bude nudilo po pitanju posla, jer nije baš tako sjajan period kada je posao u pitanju, pa da ne biste naišli na neke probleme ili na neke probleme koji pravno nisu baš najbolje regulisani, stanite, odmorite. Planirajte neki put, dobro će vam doći, a kada je ljubav u pitanju, postoji mogućnost laži i prevare. Jarac. Dragi moji jarčevi, od 25. mogu slobodno tako da kažem maja meseca, kreće jedan jako dobar period za vas. Dobar period za posao, dobar period za ljubav, za prijatelje, za putovanja, a i za priliv nekog novca koji bi mogao doći iz inostranstva. Prema tome, uživajte ovih narednih nedelju dana. Ono što moram da kažem, obratite pažnju malo na vaše zglobove, kosti, kičmu, zube ili jednostavno posetite malo i zubara, neće biti zgorek. Vodolije. Napokon dođu smo i do našeg zadnjeg znaka Vodolije. Vodolije očekuje jedan vrlo turbulentan period koji će se nastaviti sve do kraja maja meseca, nevezano samo za 28. maj. I to je period kada ćete mnogo da radite, mnogo ćete imati posla, mnogo ponuda i mogućnost da potpišete neke važne ugovore ili predgovore. Tako da u svakom slučaju jedan divan period za vas. Što se tiče ljubavi, verovatno ćete imati ponude nekih osoba od pre da vam se vrate u vaš život, ali vi svakako razmislite da li to vama uopšte treba. I kao poslednji naš horoskopski znak za ovu nedelju, riba. Dragi moji, ribe ove nedelje očekuje sjajan period. I generalno moram priznati, pored još nekih znakova, da je vama ova nedelja fenomenalna. Iskoristite za druženje, za potpisivanje ugovora, za mogućnost čak i da vam se poveća plata ukoliko radite za sebe ili za nekoga. Imate mogućnost priliva većeg novca i ljubav je napokon na pravom mestu. Riba će ovih nedelju dana uživati u ljubavi, u nekim kratkim putovanjima, a možda i u kratkim iznenađenjima. I idemo aktualni deo, a aktualni deo sigurno jeste zadruga i zadrugari, ovaj put Miljana Zola. To je ono što se vodila proteklih par dana polemika, da li će Miljana biti sa Zolom, šta se tu događa. Naravno, bebica kao treći faktor u celoj toj priči. Miljana i Zola imaju konstelaciju 3-7-1 i generalno njihova veza je sudbinsko-karmička. Njih dvoje mogu da imaju vezu, mogu da imaju odnos, ali bilo kakvo mešanje drugih ljudi, bilo da su to roditelji, prijatelji, saradnici, kogod, može da naruši taj odnos. Ono što moram da kažem, bebica će biti neko vreme aktuelan, međutim Miljana je u takvoj godini koja je godina sazrevanja, učenja, mučenja i mogućnost da neke stvari, naravno devojka napokon dođe na neku poziciju i na neko mesto zavidno. Kad kažem zavidno, ovo je godina gde bi ona trebala da povede računa o svojoj porodici i godina gde bi trebala da se baci na posao. To jeste da se počne baviti nečim, a da to nije reality. Biće ovde još uplita i bebice i Zole do kraja realitija, ali moram da napomenem da je jako teško ova godina generalno za Miljanu kada su ljubavni odnosi u pitanju. Druga tema koja zaista privlači pažnju, dugo sam zapravo i razmišljala da li da radimo o tome i da pričamo o tome, jeste pronalazak Splićanina Periše,
mladog, međutim, ono što je gledano kroz numerologiju i što su me mnogi ljudi pitali otkako je dečko nestao, jeste zapravo da li će se Mateja pronaći i tako dalje. Maj mesec jeste davao znake, s obzirom da je to mesec petice, mesec komunikacije, promena, nekih stvari koje se mogu menjati i doneti rešenje. Mi smo, nažalost, imali ishod kakav smo imali. U tom slučaju moram da kažem da prvo da se izjavi saučešće porodici i gledano kroz datum ovog mladića jeste ova godina dosta teška i njegovi problemi generalno jesu negde krenuli od maja 2021. godine. Bio je u poziciji Saturna, Urana, to je baš haos u glavi, tako da vrlo moguće da su umešane neke druge stvari, na primer neki medikamenti i tako dalje, koji su mogli biti uzrok ovakvog ishoda. Dolazimo do onog dela što vi volite i što ste me pitali, Goco, kako da pošaljem poruku, kako da te pitam. E, upravo mi danas odgovaramo na neka od vaših pitanja koje ste slali na republika.rs. Prvo pitanje imam, da li ću početi da radim posao oko mašta? 2. juni 75. Ivanica je u pitanju. Odgovor je da, hoćete. Ali ova godina daje mogućnosti tek negde krajem juna meseca. Imaćete ispunjenje vaše želje, ajde tako da kažem, vezano za posao. Drugo pitanje je pitala Adriana Bosilj, koja kaže da li će Dejan i Aleksandra biti u vezi. Ja moram da napomenem da smo o tome baš pričali i da generalno imamo turbulentan period za njih, sve negde do 3. pa čak i do 10. juna. Ukoliko njih dvoje prevaziđu ovaj period, naravno stoji mogućnost jedne duže i trajnije veze nego što upravo gledamo ovih dana. I treće vaše postavljeno pitanje jeste Brankica Nana, koja je pitala kada srećem ljubav mog života, 15. oktobar 76. Moram da kažem da kada su emocije za vas u pitanju i doženje do sudbinskog partnera, taj period vam ide kroz godinu i po dana. Ovo je period kada treba da se malo sredite, da menjate neke stvari, da naučite neke stvari, ajde da kažem da uložite u sebe ne samo fizički, već i duhovno i mentalno, tako da narednih godinu i po dana budite spremni da imate susret sa vašom srećom. I, dragi moji, svake nedelje o 21 čas družite se na portalu republika.rs sa Gocom. Do sledećeg slušanja, viđenja, ćao!